Dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, od kako su popustile epidemiološke mere, Lapsus Band je održao prvi nastup u Beogradu. Kako se uopšte ti osjećaš kada si u Beogradu? Ja sam ovde jako često. I tako da se svaki put ovde osjećam tako divno i navikao sam se ovde. Ovde sam kao domaći skoro. A u Beogradu kao i svaki put ludnica, to je neopisiva neka energija koju nosi ova publika, tako da je stvarno svaki put uživanje pjevati u Beogradu. A zašto mnogi pevači iz regiona, eto i poput tebe, žele da ostvare karijeru baš u Beogradu? Pa zato što sve iz Beograda nekako potiče, ovde imaš najveći broj medija, ovde se najlakše gradi karijera. Imaš jako mnogo prostora i nekako se ljudi cijene, oni koji uspiju ovde nekako, zato što je najteže ovde uspjeti. Ja bih se onda i vratila malo na početak, na početak Lapsus Benda. Vi ste nekako iznenada onako, kao da se, ono, odjednom ste se pojavili i planuli. Znači, prvi hit, drugi hit, prvi popunjen splav, drugi popunjen splav. Kako? Pa, ko vas gura? Gurali smo se sami, jel? Prvo smo snimali te kavere. Snimali smo sigurno 2 godine kavere i na njima smo gradili neku publiku, širili publiku. Kad smo stekli već dovoljan broj pregleda na YouTube-u, tad smo odlučili da snimimo svoju prvu pjesmu koja i nije nešto pretjerano dobro prošla. Pjesma se zove Kada voliš, radio Amil Ojo. Ali nam je ta pjesma donijela nešto drugo, donijela nam je menadžere, donijela nam je neke ozbiljnije ljude koji su ušli zajedno sa nama u priču i pomogli nam da napravimo to što jesmo. Tako smo i zasvirali u Beogradu, gdje smo prvi put svirali, prvi put razvalili i odmah smo dogovorili 5 novih nastupa tu u Beogradu i tako je sve nekako krenulo vezano za Beograd. Ja. A kako vas doživljavaju ljudi u Bosni i Hercegovini? Jer obično tamo odakle potičeš uvek bude nekog negodovanja za razliku od nekih drugih gradova i država. Kakva je situacija konkretno kod tebe? Ma, kod nas je sve super, majke. Mi smo nekako jugoslavenski bend. Ljudi više ne znaju odakle smo, ni šta smo, ni ko smo, ni onaj. Tako da je meni to top. Sviram i u Hrvatskoj, i u Makedoniji, u Srbiji, Bosni, Crnoj Gori. Stvarno nas baš širok spektar publike ima. A jesi li razmišljao možda da se preseliš u Beograd? Ja živim tu, ja sam na relaciji, da. Ali kući idem zbog roditelja najviše, a ovde mnogo mi je lakše da putujem odavde jer dosta više radimo ovde u Srbiji nego u Bosni, tako da mi je odavde lakše putovati. A da li si možda razmišljao nekada da uđeš u neki reality program? Ma jesam ja razmišljao, ali nema šansi. Svako moje razmišljanje tako završi. Ma šta tamo da radim? Šta da... Ajde, molim te. Mislim, ko je dobro prošao tamo? A da li na muzičkoj sceni ima mesta i za reality učesnike? Pošto tvoje starije kolege kažu da bi trebalo da se napravi jedna ozbiljna čistka. Pa reality je sjajna reklama. Znači, to svi sada prate reality, nema šta da gledaš na TV, okreneš, gledaš reality show. To je sjajna reklama i pjevači su se neki napravili i pjevači koji dobro pjevaju i pjevači koji ne znaju da pjevaju, ali očigledno da može reality da napravi pjevača na našem prostoru. E, sad da se dotaknemo i neke druge teme. Konkretno, pisalo se da je postojalo nešto između tebe i Teta Irović. Ja, šta je? Šta se tu dešavalo? Evo, imaš priliku sada da razjasniš tu situaciju. Ništa, ja i Teta smo otišli na promociju, ne, na rođendan nekih novina. Ne znam sad tačno koje su bile. Nemoj da reklamiraš. Naravno, neću. I onda su od tog napravili kao da smo mi u vezi. Ali je Teta u tom momentu imala kao nekog drugog momka, pa onda je bio i problem s tim momkom, a ja ni kriv, ni dužan, ono, može me ti začeo. I kako si se snašao u toj situaciji? Pa nisu, samo sam objasnio dečku da smo mi samo izašli zajedno kao kolege, da na rođendan novina i to je to. A da li si imao nekada neke neprijatnih situacija na nastupima? Ma joj, stalno nešto bude. Sad ja da ti pričam detalje, meni je jako neprijatno da ti pričam neprijatne scene, stvarno. Pa deli jednu s nama, možda ti nađeš rešenje, pa ti mi pomognemo. Ne znam, bilo je svega, nedavno je
nekom klubu, znači cura pala u nesvijest. Vjerojatno je bilo toplo, vruće, zvučnici, oni samo da stani svira šta se dešava. A bilo nekada natezanje pištolja ili takvih situacija i scena? Nije nam takva publika, nismo magnet za takve. Da. Videla sam kod tebe na Instagramu da dosta vremena i provodiš sa, da si bio sa Bubom i Džalom, čini mi se. Pa to jesu moji drugari, radili smo, provodili smo vrijeme tako što smo pravili ovu posljednju pjesmu. A inače su mi stvarno dobri drugari i nekako smo zajedno od samog početka, naših početaka, tako da. Koliko ti, da li ti u stvari oni pomažu u karijeri, možda savjetima ili... Ma, ne pomaže meni niko. Niko meni ne pomaže, sam ja zajedno sa svojim bendom. Slušam mišljenja najbližih, roditelji, sestra, rođaci. A jesi li razmišljao za duet neki? Sa nekim starijim kolegom poput Miroslava Ilića, Harisa Džinovića. Jao, pa imao se neku noć koncert sa Draganom Mirkovićem, oduševila me tako da ono, možda s Draganom. Dragana mi je top, sad sam ono, pod utiscima Dragana i Mirković. Znači, sljedeći duet sa Draganom. Pa Dragana imate istog je... menadžera, jel tako? Da. Da, to je vrlo moguće ono, ne znam. Karleuša. Da li si razmišljao o samostalnoj karijeri jednog dana? Pa nisam, zašto bih kvario svoju, to je moj bend, to smo mi napravili, to je moja priča, tako da što bih kvario sebi nešto što sam ja napravio, što mi super ide. Zašto mijenjati stare dobre navike? Mislim, ostati uvijek isti.